pljačkanje grobova za tinejdžere, kopanje za početnike da pogodim. Parker. Zdravo, gospođo Croft. Parkeru, mislim da je vreme da ti nešto pokažem. Pođi sa mnom. Wow! Uvek sam se pitao šta je u ovoj sobi. Mislio sam da je ovde klub za borbe učitelja. To je utorkom. Ovde čuvam neke od najređih knjiga u biblioteci. Mapa blaga? Wow! Treasure X! Epizoda 1. Nema koskanja. Ovo nije biblioteka. Kreni, odmah. Sa nama, dečko. Šta se događa? Gde sam ja? Ko ste vi? Jesam li mrtav? Bićeš ako ne začepiš gubicu. Hej, Gold Crown, zašto spasavamo ovog gnjecovog klinca? On je odabrani. Odabrani? Ja sam samo obični prosečni klinac. Ne znam ni kako se radi flos. Jednostavno je, samo povlačiš konac. Da. Imaš novčić, imaš mapu. Ti si odabrani. Veruj meni, legende su moja specijalnost. Pa, šta čekaš, odabrani? Dobro. Ako čitam kako treba, blago bi trebalo da bude tamo. To je Exis. Pronašao je blago. Juriš! No, koske mi, Exis ima zlatnu lobanju. Nadrljali smo. Zašto? Šta ta lobanja radi? To je slatkiš. Pa, to ne zvuči tako loše. I daje ti telekinezu. Čekaj, šta? Znam. A gde ćemo da ostavimo slatkiš? Ali trovovo blago ima moći. Zbog toga ne smemo da dozvolimo Exisu da ga uzme. Pridruži nam se. Šta kažeš? Ti se šališ? Naravno! Stvarno? Ja se ne koskam. Polako, mali. Ovo je tek prva epizoda.